Čekamo malo da se ljudi uključu u live, pa onda će nam se obratiti ovaj ovdje krizni štab antiglobalista na čelu sa Ivicom Božićem. Evo ga. Gospodine Ivice, molim vas da nam se obratite. Može, priđi malo da se bolje čujemo. Evo nas u Zemunu, više nego odlično. Hvala Zemunu. Srem je ipak Srem, tako da smo zaista po pitanju toga ponosni. Trenutno se nalazimo ispred grobne kuće, sada ćemo se preselimo da bi ispoštovali ovu treću lokaciju na Zemunski kej, na šetalište. Drugi je u Gospodskoj ulici, ogromna je gužva, pozivamo ljudi da dođu, da daju podršku, jer smisao peticije između ostalog jeste to da se svi objedinimo, a mi smo se zaista objedinili, eto i Bogu hvala, ujedinjeni za tradiciju i porodicu. Sutra imamo konferenciju za štampu, više ćemo reći o svemu ovome što delamo i što radimo. Normalno, pozivamo ljude da se pripreme na litije, nemoj da se zbunjujete što su protesti 17. ili što je litija 14. polovina mjeseca. Bukvalno smo sve akcije koje se dešavaju da bi sprečili ovu sramotu i ovu opasnost koja se nadvila nad Srbijom, sve smo stavili pod jedan barjak. Taj jedan barjak je barjak odbrane, barjak odbrane naše djece. Ne onaj politički što je bio za našu djecu, koja se priprema da se pokloni istopolnim brakovima, ovo je za djecu, zaista onu tradiciju, za djecu tradicionalne porodice. Zato idemo dalje, svi pod jedan barjak da se tako izrazimo i normalno počet ćemo već polovinom sljedećeg mjeseca, sestra Aleksandra kreće sa litijom, ceo septembar ćemo pokriti, da li to bio početak septembra, da li to bio 12. 13. 14. Svaka akcija ima jedan te isti cilj, to je zabrana gej parade, ako ne budemo ništa uradili, znamo šta nam je činiti. Tako da, kakvi budemo, danas bit ćemo do veka, što se kaže u nekom filmu. Hvala Ivice. Sada idete na keju, hoćete biti ispod pijace na Zemunskom keju, da bliže damo neku odrednicu. Da, da, tako je. Šetalište, znači ispod pijace. Sad ćemo se predstaviti dva štanda tamo, pošto sam ovdje 200 metara je odavde Gospodska ulica, tamo će ostati ekipa, a mi ćemo da se preselimo ovaj naš tim odavde, ovaj Dream Team. Dobro. Tako da idemo tamo, Zemunci, slobodno dođite, da nastavimo više nego odlično, mogu slobodno se pohvaliti, Zemun je skupio za ovo vreme, malte ne koliko smo skupili i u Knez Mihajlovom u Beogradu. Tako da brojka se sve više i više ukrupnjava, a to je ona, i poenta svega da dignemo temperaturu, da država napokon shvati da ovo nije samo medicinski rizik, i ovo nije, nego ovo je zaista i bezbednosni rizik. Veliko je ogorčenje u narodu, ja mislim da će biti ovo kap koja preliva i ovako odavno prepunu čašu. Iako znamo da ovo sve prati, nek se daju u pamet, jer mi zaista samo hoćemo da ovo prođe mirno i da ovu bitku dobijemo onako kako i nama hrišćanima i dolikuje. To je bez bilo kakvih incidenata, bez tuče, a Bože moj, posle ovoga sigurno nećemo dozvoliti da to uđe u školstvo ili ti bilo šta. Po svim daljim akcijama ćemo uporedo i izveštavati. Hvala puno. Hvala.